kada plaćate karticom, vi jednostavno registrovana je transakcija, tako da kako god okrenete, čak i bez tog računa, ta transakcija je preneta u sistemu. I svaka vrsta bezgotovinskog plaćanja time doprinosi upravo znači da se tom registracijom transakcije izbegne eventualno ta potencijalna utaja ili neizdavanje fiskalnog računa. Da radite zajedno, radite timski i puno sreće u tome da vašim idejama upravo pomerite sve ove granice koje možda ove neke naše generacije nisu uspele da pomere. Vi imate najviše prava da tražite da se svet menja primeren onome što se dešava negde drugde, da bude to i u Srbiji.